Srđan Karanović, glumac, voditelj i profesor, rođen je 9. novembra 1977. godine u Beogradu. Njegov glumački put odredio je dramski atelje Doma omladine Vračar. Neki ga znaju kao Sašu, glavnog lika prve domaće sapunice Jelena, a neki kao voditelja Eksploziva i drugih emisija i kvizova. Danas je vrlo uspešan na mnogim poljima, a mladima poručuje da se zbog vremena u kojem žive moraju okrenuti sebi. Da li su mladi glumci danas odneli prevagu? Da li vam se čini da se njima danas daje više prostora u medijima? Pa, prvo kad kažete mladi glumci, to je onako dosta relativan pojam, pošto ne znam da li pitate mene zato što me još uvek smatrate za mladog glumca ili ne. Eto, ja ću da protumačim to onako kako meni odgovara. Mislim da mladi glumaca ima onoliko u onoj meri u kojoj ima i uloga za njih. A čini mi se da poslednjih godina, sticajem raznih okolnosti, postoji pre svega veliki broj nekakvih serija i televizijskih projekata u kojima postoji puno uloga za mlade glumce, pa mislim da je to glavni razlog zašto su oni toliko prisutni u medijima. Jer bilo je i nekoliko filmova, bilo je nekoliko serija u kojima zaista to su, pa mogu bih skoro kažem, desetine uloga za mlade glumce, gde su mnogi dobili svoju šansu i u jako velikom broju slučajeva je maksimalno iskoristili. Tako da mislim da je onda logična posljedica toga da se mediji zainteresuju, pa kada se to posmatra sa strane, zaista deluje kao evo, otvorili smo vrata mladim glumcima. Mislim da to nije nikakva bila namera, niti zasluga nečije, nego prosto sticaj okolnosti. E sad, šta su dobre posljedice toga? Naravno, po te mlade glumce je to dobro, dobro za njihove karijere, ali mislim da je to takođe povezano i sa tim što postoji veći broj medija nego što je bilo pre, ne znam, 15-20 godina, što je sve danas brže, sve je dostupno i tu postoji takođe jedna loša stvar za te mlade glumce, zato što može da se desi da potpadnu pod onaj sindrom igrala je samo jedno leto. Prosto, kad otvorite malo časopise i uopšte kad vidite neke talk show emisije na televiziji, vi u nekom kratkom roku vidite da se određena lica pojavljuju jako često, da prosto ne silaze sa tih naslovnih strana i to sve deluje lepo i krasno, ali to ubrzo prođe, presahne, jer to tržište traži stalno nova lica. Mislim da je to povezano i sa duhom vremena. Ali u svakom slučaju je dobro ako je to neka tendencija koja će se nastaviti da se uzimaju mladi glumci. Takođe sad, ako već ulazimo u analizu, to ima veze s još nečim. Mislim da bi na to pitanje mnogo bolje, ako bi bili iskreni, bolje od mene odgovorili producenti koji pokreću određene projekte i finansiraju. Zašto? Zato što sigurno je mnogo isplativije uzeti mlade glumce koji su na početku karijere i koji žele da se dokažu, žele šansu i nije im primarna visina honorara. Tako da kada se to sve sabere, onako, ako razmišljamo ekonomski isplativije, raditi projekte s mladim glumcima. Danas kinematografija i tekako trpi kritike. S pravom ili ne? Pa ne znam. Kinematografija, kao i bilo koja javna delatnost trpi kritike u svakom vremenu, nekako ja nemam utisak da trpi više nego inače. Jednostavno možemo da pričamo o tome da je možda produkcija, ali to je sad već tako neka izlizana priča. Godinama čujemo da se svi žale, nema sredstava za film, nije rešeno na državnom nivou to finansiranje na najbolji način, tu postoje kao neke komisije koje daju pare burazerski, kumovski, ovako, onako. Ali ja mislim da je to sve tranzicija kroz koju mi prolazimo na svim poljima društvenog života i bilo kog, u stvari, života i mislim da je to normalno. Ne vidim, ja mislim da mi imamo, ono, koliko para, toliko muzike, takva nam je kinematografija. Pa i pored toga se snimaju filmovi koji su postizali poslednjih godina značajne rezultate, kao što je Montevideo, kao što je Parada. Tako da, ne znam, to je sad stvar ličnog gledišta, šta ko očekuje od kinematografije. Pomenuli ste film Montevideo, Bog te video i tu generaciju koja je bila izuzetno uspešna. Koliko je vaša klasa prodorna i koliko su oni uspeli da se snađu u svetu glume? Pa ne, ne bih mogao da kažem. Mislim, o uspehu bilo koje generacije koja izađe, na primjer, sa Fakulteta dramskih umetnosti ili bilo koje druge akademije, može se pričati nakon izvesnog broja godina, kada se napravi osvrt, ko je šta uradio, koliko i tako dalje.
ali konkretno moja neka generacija, to jest, ajde da kažem, klasa, nije ni blizu takvog nekog rezultata. Nas je bilo 14 na klasi. Ja mislim da se poslom na bilo koji način bavi pola klase. Tako da samim tim ti podaci govore da nismo tako uspešna klasa. E sad, tu postoje mnogi razlozi, subjektivni i objektivni. Ono što bi bili objektivni razlozi za to jeste vreme u kome smo se zatekli, u kome smo studirali. Pošto sam studirao od 98. do 2002. Jasno vam je da smo na prvoj godini imali bombardovanje, da smo na prelazu iz druge u treću godinu imali 5. oktobar, da posle sve šta se dešavalo i tako dalje i tako dalje. Znači, u to vreme i projekti i situacija u pozorištu, znači mnogo okolnosti zbog kojih možda je neko odustao, predao se u toj borbi, neko našao neki svoj oblik borbe, to mislim i za sebe i tako dalje. Prosto bavili se nekim zanimanjima koja nisu u nekoj preteranoj meri srodna, ali mogu, traže ljude koji imaju veštine određene, koje imaju veze s glumom. Gotovo uvek nam se čini da baš ovo vreme nije naklonjeno umetnosti. Pa koje je to vreme koje razume i podržava umetnost? Naravno, ne, ja kad govorim, ne govorim žaleći se. To nije moja namera uopšte, niti sam ta vrsta čoveka koji se nešto žali i plače nad svom sudbinom, ali mislim da je, da, svima je teško. Ja čujem, pošto radim sa studentima unazad već 9 godina i onda čujem od nekih koji su recimo diplomirali pre godinu dve kad mi kažu, e, ja sam studirao u najgore vreme. A onda opet neko bi stari rekao, e, nije tačno, sine, u moje vreme je bilo teže i tako dalje. Znači, uvek je teško, ali uvek postoji prostor da se snađite. Danas je mnogo toga stalo u taj glumačko-voditeljski život. Međutim, čini se da je retko ono vreme u kojem roditelji upravo to priželjkuju za svoju decu. Pa šta je tu prevagnulo? Pa mislim, i da i ne. Ja sam se bavio amaterski glumom pre nego što sam završio srednju školu, tako da oni su u suštini negde očekivali da ću ja možda da pokušam u to neko vreme, ili posle 3. razreda ili posle 4. Ja to nisam uradio, nisam tada osjećao tu potrebu, nego sam upisao ekonomiju i završio te 2 godine, ali sam već na 2. godini znao da ću izađem na prijemni na glumi i onda sam ih tu malo iznenadio, ali nisam ih ni opteretio uopšte, tako da iznenađenje je bilo više u onom bukvalnom smislu kao, opa, ti si užem izboru na glumi, pošto maltene znali su da izlazim na prijemni, ali nisam, ja sam čovjek koji ne diže neku prašinu dok ne radi nešto, više volim da posle to, o tome pričam kad je stvar završena, nego sad nešto, pravim neku fambu da što to opterećuje i mene i ljude oko mene, tako sve to nekako tiho. Da li je Dadov odigrao presudnu ulogu da se opredelite za glumu? Pa jeste, jeste. Mislim, u svakom smislu, u životnom, na svim poljima, zato što ja sam tamo, boraveći 4 godine u toku srednje škole i studiranja ekonomije, upoznao jako mnogo ljudi koji su, neki od njih su moji prijatelji i dan danas najbliži prijatelji, mnogi su bili saradnici, to te nekako formira, opredeli. Ja sam se i nakon akademije vraćao u Dadov kao tad već glumac profesionalac i imam nekoliko predstava u tom pozorištu nakon diplomiranja, tako da definitivno Dadov je jako bitan segment ne samo mog života, nego pa praktično složili bi se sa mnom verovatno svi koji su tamo proveli neko duže vreme i ostavili nekakav trag. Dajete mnogo i televiziji i pozorištu. Koliko vam se istinski vraća? Pa to je, da vam kažem, to je vrlo sad teško odgovoriti. Dajte, mislim, svako daje ono što ima, što hoće i u meri u kojoj mu se pruži prilika. Ja prosto smatram da ja nisam u tom smeru bio u prilici da se mnogo iskažem i dovoljno koliko mislim da bih mogao, ali nisam zbog toga nešto mnogo patio, zato što patiti to je nekako, to je pasivno. Nego sam ja gledao da budem aktivan i da pronalazim druge izvore zadovoljstva i da se na taj način razvijam. E sad, mislim, umetnost u bilo kojim okolnostima, u bilo kojoj zemlji, i kako sam stariji, sve više mislim da je to jedna vrsta ozbiljne privilegije da se bavite time i da usput živite od toga. Ja nisam to uspeo,
A divim se onima koji su uspeli da se bave samo umetnošću i da pritom dovoljno mogu da steknu materijalni sredstav koji će im omogućiti da na nekim drugim poljima života uživaju. To je jako teško. Sa punom opremom. White Horse, fabrika akumulatora Sombor. Da je malo mlađi, bio bi mleko. Mladi sir Mlekare Šabac, najuspešnija inovacija u 2009. godini. Najbolje iz Srbije, Mlekara Šabac. Naravno da mogu da preživim bez tih cipela. Sviđaju mi se i idu mi sa torbom. A ja stvarno nisam rob stvari, ni ne pratim modu previše. Ali ako ih sad ne kupim, bit ću tužna da će se to odraziti na moj život i na moje prijatelje. Ipak ću da ih kupim. Divno. Vanilin desert sa voćnim happy endom. Mlekara Šabac. Iz naše prirode. AHS Express Kurir, vodeća kompanija za paketnu dostavu u Srbiji, raspolaže sa 357 vozila, 610 zaposlenih i najsavremenijim centralnim magacinom na Balkanu. AHS Express Kurir omogućava sigurnost i kontrolu praćenja vaših pošiljki, tačnost i brzinu dostave. AHS Express Kurir, osim pružanja usluga na teritoriji Srbije po povoljnim uslovima, nudi mogućnost uvoza i izvoza pošiljaka u više od 240 zemalja sveta. Zahvaljujući regionalnim centrima u 20 gradova Srbije, vaše pošiljke poslate danas stižu već sutra na datu adresu. Vaša pošiljka najbrže do cilja sa AHS Express Kurirom. Televizija je sada, čini se, vaš život. Da li ona potiskuje film? Pa evo da vam kažem, posao glumca je prelep, komplikovan, kompleksan, a ono što je teško u tom poslu jeste to što vi treba da budete izabrani za nešto. I jako je teško živjeti stalno pod tim naponom da neko treba da vas izabere. A znate, kad vas neko bira, ne samo u glumi, nego u bilo čemu, vi teško da možete znate zašto vas je izabrao. Izabrao vas je zbog toga što vas na određeni način doživljava. Znači, da biste vi bili izabrani, vi morate da prvo se bavite svim tim drugim ljudima i da uđete u njihov način razmišljanja, pa da probate da im ponudite, na primjer, od sebe nešto, ili da budete svoji, pa ako vas izaberu... ja sam se trudio uglavnom da budem svoj. Sad, kome biro, biro me, kome nije biro, nije. Dugo sam bežao od onih koji me biraju, a to su bili ljudi ne sa televizije. Ja sam još dok sam studirao imao dosta ozbiljne ponude za rad na televiziji. Ja sam u to vreme igrao u pozorištu i mislio da će moj put biti takav. I bio sam pomalo i bahat prema tim ponudama, a onda vremenom sam rekao sebi da zašto ne, ajdemo na vrata koja se otvaraju. Pošto sam po prirodi malo i nestrpljiv i ne volim da čekam, ne volim uopšte, rekao sam već, ta pasivna stanja, onda sam ja rekao sebi, ok, ajmo da vidimo šta je tamo zanimljivo i šta mi se tamo nudi i otvara. I onda sam polako ušao u to, tako da je odgovor, konačan odgovor na vaše pitanje, da se zaista može reći da u izvesnoj meri taj posao na televiziji uzima primat. Ali ono što je kod mene specifična situacija, jeste što ja o tome ne volim mnogo da pričam, ovo ću reći samo sada u kontekstu tog odgovora. Ja sam sticajem okolnosti ostao na akademiji ubrzo nakon studiranja i onda je samim tim taj moj put drugačije predodređen, zato što nisam bio u poziciji mladog glumca koji juri uloge i tako dalje, jer sam ja imao posla u suštinskom smislu, imao sam čime da se bavim i što me vrlo brzo okupiralo, tako da nemate ni vremena da idete da jurite toliko castinge, karijeru i tako dalje, nego polako prelazite s druge strane rampe i bavite se drugim ljudima, što takođe ume da bude jako lepo. Gde je pozorište mesto u vašem životu? Pa, u izvesnom smislu doveo sam sebe u poziciju da to može da mi bude jedan lep hobi. Znači, to je dosta komotna situacija u kojoj vi više pozorište ne gledate uopšte. Za mene pozorište više nema nikakav materijalni moment, ali apsolutno. Znači, ja to radim tako da bi meni bilo lepo.
I to je super. E sad, naravno, da postoji ovakvo i onakvo pozorište i neko treće, naravno da ja kao neko ko je lice iz medija i nosim određenu komercijalnu notu i normalno da oni koji će me zvati sada u pozorište zovu me za određeni tip predstava. I okej, ja sam u tome našao nešto zabavno. A za ove neke umetničkije projekte, ako bude, ja sam spreman, ako ne bude, ništa strašno. Tako da, eto, pozorište je sad nešto za mene što je u stvari privilegija koja mene zabavlja i od koje mi u suštini ništa ne zavisi u onom racionalnom, materijalnom smislu. I to je dobra pozicija, zato što i dalje ne morate nikoga da vučete za rukav i možete da se igrate. Tako da sam, ja u stvari sad vratio se malo u onaj amaterski period pre akademije kada je to bilo samo zadovoljstvo. Kako vam televizija vraća? Šta dobijete za ono što dajete? Pa, daje mnogo toga. Osim onoga što bi prvo palo ljudima na pamet, to je materijalna satisfakcija ili nekakva popularnost ili tako nešto. Ne, meni, mislim, to ne može da se preskoči, ali ono što mi daje, to su izazovi i moje odgovaranje na određene izazove. Jer to su užasno zahtevne stvari, užasno zahtevni poslovi. To ne deluje tako ljudima na prvu loptu, ali ti neki formati koje sam ja radio, zaista traže mnogo od čoveka i ono što mi se dopalo tu jeste što sam imao priliku da radim u vrlo ozbiljnim produkcijama za naše uslove. I radeći tako, vi steknete jedno važno iskustvo i jednu sigurnost vremenom da biste recimo mogli isto tako da radite to bilo gde na bilo kom meridijanu. Naravno, nemam takve ambicije i tako dalje, ali lepo je osjećati se tako kao, na primjer, deo jedne globalne produkcije pa koja je nešto radila, na primjer, i u Srbiji, pa ste vi bili deo toga i oni su, recimo, vama zadovoljni. Onako, to godi čoveku, mislim, zašto to kriti. A i mislim da to takođe ima neke veze sa glumom. Ja bih to zvao primenjena gluma. Smeta li vam način na koji se danas doživljavaju mediji u Srbiji i sve one kritike koje trpe? Pa da vam kažem, da, kada je u pitanju, na primjer, javni servis, onda mogu da budem kritičan, zato što plaćam pretplatu. Jasna stvar. Znači, ja i vi i svi ljudi koji gledaju ovu emisiju, mi plaćamo pretplatu, finansiramo tu kuću i želimo da gledamo više od tri iste serije, filmova, C produkcije i ne znam šta slično. A kada su u pitanju privatne televizije, onda tu nemam nikakvo pravo ni moć da ja kritikujem, mogu samo promenim kanal. Ja tako gledam na to. Onaj ko troši privatni novac ima pravo u skladu sa zakonom i onim što mu RRA dozvoli, može da prikazuje šta god hoće u tim okvirima. Tako da ja nisam od onih koji će kritikovati, ja imamo previše reality showa, imamo ovoga, imamo ono. Ko, a dok ima publike, oni će to da puštaju. Da je Srbija drugačija zemlja ili bilo koja druga zemlja, da ima drugačiju strukturu stanovništva, koja ima drugačije interesovanja, onda bi i komercijalne televizije puštale nešto drugo. A pošto očigledno da je kao i političari i stranke su slika države, tako i televizijski program je slika presek interesovanja naroda u toj zemlji. I onda ja tu nemam šta da se mešam, to je tako, pa je tako. E sad, javni servis je tu odgovoran. Kada bi oni godinama radili na tome da se generacije odgajaju na drugačijim televizijskim programima kao što je moja generacija, na primjer, odgajana, e onda bi te generacije kao malo porastu rekli nećemo da gledamo ove gluposti na komercijalnim televizijama, pa bi one morale da se menjaju. To je sve povezano. Javni servis ne može se takmičiti sa komercijalnim televizijama što radi već godinama. Naravno, da ne kažem da je sve loše, ima puno dobrih emisija tamo, ali povremeni iskoci, naročito pre par godina su, na njih mislim. Kako živi glumac u Srbiji? Šta kažu vaše kolege koje su ostale verne glumi? Pa ja nisam neko ko može da vam odgovori na to pitanje. Zato što ne živim taj život. Ja sam gost u tom životu i u tom svetu, tako da ja nisam s obe noge u tome da bih mogao da vam kažem, mislim što sticam okolnosti, a u dobroj meri sopstvenom odlukom. I sve što sam radio je išlo u tom smeru. Pa iz toga što sam rekao proizlazi odgovor. Ako sam ja sve to u dobroj meri i svesno radio, onda vam je jasno da sam bežao od nečega. Ono što bi mnogi voleli da čuju od vas je da se osvrnete malo unazad i kažete nam kakvo je bilo vaše detinjstvo. Pa ja sam imao jedno lepo, normalno detinjstvo koje je trajalo do 1991.
znači ja ga tako delim u svoj glavi, znači do početka sukoba na prostorima bivše Jugoslavije, nekako to je jedan događaj koji je na mene ostavio veliki utisak, bez obzira što nisam ni izbegao, ni ništa, prosto rođen u Beogradu i ceo život živa tu, ali sam jako mnogo putovao kao mali po bivšoj Jugoslaviji i letovao jako dugo, mislim, pošto sam i imao neku kuću i tako dalje, i onda sam ja živao život te zemlje u suštini, tako da moje detinjstvo bila je jedna bajka i san u meri u kojoj je ta zemlja bila bajka i san nekima. Tako da kad se to završilo, onda se završilo moje detinjstvo. Onda sam počeo da odrastam, onda su došle 91. druga, treća, inflacija, ludilo, kriminalci, lošija strana ljudske prirode i tad sam počeo da sazrevam. Onda, kad se setim detinjstva, setim se mog Novog Beograda, setim se Bežanjske kose na kojoj nije bilo nikakvog naselja, nego nepregledne livade. Sećam se kasnije novobeogradskih blokova i sećam se velikih peščara, mi smo to tako zvali, sa peščanim dinama, gde su se pripremala te gradilišta za neke nove blokove, zgrade i tako dalje, gde smo mi kad zađeš imali utisak da smo negde daleko u nekoj pustinji. Sećam se Save, sećam se čamaca, sećam se kupanja u Savi. Ja sam prosto živao malo to detinjstvo onako ko neki Mogli ili Tom Sawyer pomalo. I u tom smislu to zaista zvuči sad bizarno daleko i neverovatno kao da izmišljamo, ali stvarno je tako bilo. Mislim, to su te 80. koje su sad već jako davno bile. Naročito kraj tih 80. je, tad sam već imao te neke godine da sam kao mogu da idem sam gde god hoću. I sećam se da je bilo prilično bezbrižno, prilično drugačije vreme, nikoga se nismo plašili, niti su se moji roditelji pitali gde sam i da li će mi se nešto desiti. To je jedna divna sloboda, mi nismo imali u toj meri tehnološka dostignuća koje imaju današnje deca, mi smo se igrali jedni s drugima, mi smo skupljali staru hartiju zato što su nam u školi rekli da je to cool i da koje odeljenje skupi više, bit će veći carevi, tako da smo, nama su to bili motivi. I nekako, to je dokaz da nije bitno koliko imaš, nego šta imaš u sebi i s kim si, možda budeš srećan i sa malim. Mislim, mi nismo imali ni balone sa veštačkom travom da bismo igrali fudbal i tako dalje, nego smo zamišljali. Mislim, to je to. Akumulatori koji vas nikada neće izdati. Black Horse. Fabrika akumulatora Sombor. Šabačka feta i Mediteran dolazi prirodno. Da je malo mlađi, bio bi Mleko. Mladi sir Mlekare Šabac. Najuspešnija inovacija u 2009. godini. Najbolje iz Srbije. Mlekara Šabac. Proizvodnja SCA gotove stočne hrane, dopunskih smeša i mineralno-vitaminskih dodataka po nemačkoj recepturi. Generalni uvoznik i distributer Provimi i Biomin proizvoda za ishranu životinja. Kompletan program za sve životinje. Dobra hrana za zdravu hranu. Šta ste ostvarili od onoga čemu ste maštali? Pa dosta toga sam ostvario, mislim, ne mogu da se žalim. Mnogo toga sam ostvario, sad šta bi to bilo konkretno, ne znam, ovog trenutka mi ne pada na pamet, ali ostvario sam, kad bi rekli onako u opštem smislu, ostvario sam to da sam negde svoj čovek već neki niz godina, da se osjećam zrelo, da nikome u suštini, sem svojim roditeljima i najvišoj porodici, ne dugujem ništa. To je veliki i dobar osjećaj slobode.
i da imam uvek dosta planova. Tako da to je važno. Mislim da je važno, mislim, planova, kad kažem planova realnih, koji mogu da se ostvare, znači, samo od mene zavisi. Znači, ne zavisi ni od kog drugog, što je jako važno i dobra pozicija. Je li imate planove? Ne mogu praviti planove vezane za televiziju ili za glumu, jer tu to zavisi od toga ko vas za nešto kad pozove i izabere. U suštini tu ne možete praviti planove. A planove mogu praviti za neke stvari koje se tiču mog posla na akademiji, mog nekog stručnog usavršavanja, nekih postdiplomskih studija i tako dalje. To su planovi koji zavise od mene, to je nešto što je opipljivo i to je nešto što je do mene. Sve ovo drugo, ako se desi, desi. Ja sam sve vreme svoju karijeru vodio tako da radim, da mi primarno bude ono što zavisi od mene, a sve drugo što se desi je super, dobrodošlo. Ali ja da čekam, ne mogu i neću. Imate angažmane na više televizije. Šta je presudno da se dobije posao? Pa treba razviti jednu, ja se trudim da to razvijem, sposobnost toga da se prebacujete u svakom danu u nekoliko različitih uloga, situacija, da nekoliko svojih lica upotrebite. To ne mislim u nikakvom lošem smislu, nego prosto zavisi od situacije, od okolnosti u kojima se nalazite, od vrste posla. Morate da se brzo šaltujete, kao da menjate brzine. Aha, sad sam u ovoj temi, sad sam u onoj. Tako da, mene u stvari zamara kad je neko spor. Jer sam ja naučio sebe da moram da budem brz da bih sve stigao da uradim. Što ne znači površan. To deluje ljudima sa strane, pa možda je to, kako to može tako brzo, a da bude temeljno? Pa mislim da može. Kritički govorite o nekim davnim vremenima, a sada se vraćamo u sadašnjost. Da li su ovo srećne godine? Pa, znate kako, ja sam kad sam pričao o svojem detinjstvu, ipak je to detinjstvo. I čovek što manje zna, to mu je veća predispozicija za sreću. Što više zna, više je sumnjičav, paranoičan i dalje je od, daleko je od onog stanja u kome je lako se prepusti, a sreći se treba prepustiti. Tako da, to je kad kažem individualno, a kad kažem globalno, pa mislim, vreme nije dobro, ali ja ne pamtim, skoro sam i zaboravio kad je bilo dobro i ne opterećujem se time kakvo je vreme i kakvo će biti u budućnosti. Biće, mislim, najvažnije je svako gleda svoju sudbinu i da gleda ljude oko sebe, da čini dobro za sebe i za njih, pa taj talas činjenja će dovesti do možda neke opšte sreće, ovako zvuči kao neko moje filozofsko razmišljenje, ali ne znam šta bih vam drugo rekao. Što treba da se dogodi da svi zajedno koji živimo ovde budemo srećniji? Pa nemam rešenje. Da imam rešenje, kandidovao bi se na izborima. Ali ja nemam. Mislim, nemam ni vremena, ni snage da se time bavim. Što bi rekao Džoni Štulić, ne mogu pomoći nikome od nas. Znači, svako, rekao sam, samo u sebe i o sebi, pa ćete biti bolji i drugima. To ne znači da ja propagiram sebičnost, daleko od toga. Ali samo igram otvorenih karata. Mislim, licemerno bi bilo sad da se ja nešto bavim. Da ja pričam vama da ja nešto bdim nad sudbinom mog grada, naroda, kontinenta, to je nemoguće. Meni je to uglavnom licemerno kad neko kaže. Tako da, a sredi svoje dvorište, pa onda će neko da vidi kao primer to. Pa ako je normalan i pametan, onda će i da... Ja sam gledao razne primere. I nisam, trudio sam se da ne budem pun zavisti, naprotiv, nego da učim od boljih od sebe i da me to podstiče da ja iz sebe izvučem maksimum svoj, ne da imitiram drugoga, jer to je nemoguće. Ali, nažalost, mnogi ljudi nemaju snage za to, nego je lakše mi da objasni sebi da je njima učinjena nepravda, a da drugi imaju nešto što ne zaslužuju. Uglavnom, u dobrom delu slučajeva ljudi dobiju ono što zaslužuju. Osim, izuzimam one koje strefi neka bolest. To su jedini ljudi s kojima se osjećam i kojima bih uvek pomogao. Da li priželjkujete jednostranu karijeru? Ne, nemam te vrste ambicija ni planova, zato što moj posao je vezan za jezik. I svaki posao koji je vezan za jezik kaže ostajte ovde. Tako da ja nemam zaista nikakve... Kada bi život trajao 150 godina, a mladost do 90. onda bih ja
Verovatno se igrao te igre, pa bi rekao sebi, ok, sad 10 godina posvećujem projektu, Srk ide u Hollywood. Ali pošto to nije tako, onda ja nemam vremena za to. I, inače, kasno, a mislim, Hollywood možete napraviti sebi i u svom gradu, ako ste dovoljno sposobni, što ne znači da negiram uspeh ljudi koji su otišli tamo i ne razmišljam ovo u stilu kiselo i grožđe, ne to, nego prosto svaka čast, ali to su njihove sudbine, želje, to je njih činilo srećnim. Mene ne privlači dovoljno da bih išao ka tome. To mi je kao da imate lepu i dobru devojku, sad morate da jurite za nekom drugom. Ne mora, mislim. Srđane, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama, ja sam uživao. Poštovani gledalci, vama hvala što nas gledate.